Stavio sam te na agresiju. Ču te enablujem wandering, ču te pick upujem i evo te ga na Batman, idi cepaj Batmana dole. Pozdrav svete! Dobrodošli u Pixark sa Macalom. Kraljem mesečevih mena, plime i oske. Gospodaru univerzuma, prc! Budim se mrtav u moje platnene ove od vinovu lozu gaćice. Sve me stomak boli. Iz nekog fucking razloga budim se mrtav svaki put kad uđem u igru. Ali nema veze, developeri, i to će da rešimo. Verovatno nećemo, ne znam. Uglavnom, gledajte sad ovamo. Mi ovdje imamo nešto novo što sam ja uradio, jel te, jel igrao sam malo, igrao sam naravno i planiram... Pa ovo još gori, what the... Molim! Brat, ovo bug. Ljudi, ovo je bug. Ladno bug u igrici. Ostavio sam drvo i drvo non stop gori. U batice. Pa nema, ovo je bug, brate. Ovo je, šta da radim s ovakim čarkolom? Brate, šta da radim? Ljudi, našli smo bug. Ma nema, najjači smo. Znači, ostavili smo vatru upaljenu sa drvetom. I ovo je samo pravilo čarkol. Od svega, ne mogu da verujem. Pa full, brate, dva kočega čarkola. Idemo! E sad, ljudi, šta se desilo među vremenom? Znači, temel sam ovog teranodona leva 28. Imamo ovaj ovdje preserving bin. Jesi ovdje troši uopšte nešto? Troši se. Da, troši se. Znači, ovaj preserving bin je sad ovdje u igrici malo drugačiji. To je malo nervira, pošto je generalno veći od mene. To je malo nije logično. Ali dobro, možda i onaj tamo nije trebao da bude i manji, ali sad ajmo nema, šta će da uzmemo da jedemo? Imamo samo šta nam treba da kraftujemo, da vidimo stačno. Leder, šta mi fali? Leder i fajber, o bože, pa ima mi ledera i fajbera koliko hoćeš bre. Mi ovdje brijemo šta god hoćeš, fajber, ne tačno, ovo je fajber, leder, okej. Da vidimo. Da, Macola, retardu, jedan fucking idiot. Uzo si drvo, jes, tačno, drvo sam uzo. Umjesto fiber i umjesto leder. A gdje mi još ledera? Gdje mi koža, bre, alo? Znam da sam imao kože, me zezdaš, bre, alo? Evo ovako, da se mi malo obučimo bolje, što se kaže. Ne znam znači iz kog razloga sam umro, ali da sam umro, dumro sam. I nema veze, nije ni bitno. Sad ćemo mi lepo da se ovdje nabuđemo karakter info, ovdje imamo šta ima. Oooo. Ohooo! Idemo! To mi kaži, bre! Da imamo šta smo dobili. Ma da, ma, Macolče, da imamo. Macolče je najbolji od svu decu, vidi me! Ha ha, djao! Ha ha! Oh, fucking gay. Da, ovdje, ček, sad imamo. Imamo jedan level. Šta bi mogli da roknemo? Staminu? Treba nam stamina, ljudi. Nemoj se zezate bez stamine da igrate, možda nadrljate opasno. E sad! Ovo ćemo sve da vratimo unutra. Imamo ove sleepy arrow. Da imam što mi treba za običan arrow. Treba mi flint i wood. Da li ja imam flinta kod sebe? Znači, da li ja imam flinta ovde? Imam djavo. Ne, ja sam iskoristio sa flint. Sam ja iskoristio za... Za fucking spark powder! Rock? Dobro, da. Znači, nemamo flinta. Nemamo flinta, a nemamo ništa ni od alata. Tako da moram stone... Gde mi... Pickaxe, rocky wood, znači baš sam se zeznal ljudi, znači ne znam kako sam poginuo, ali nema veze, nije ni bitno, daj malo drvo, daj malo stenu, da iskraftamo alati i idemo, inače, da, Comi nije tu, otišla, hvala Bogu, ne budu. Otišla, hvala Bogu, dete, malo da se odmori, tako ja ću se odmorim od nje, hvala Bogu. Hvala Bogu, drago me, ima Boga, Bog je sve mogući. Ovo mi ne treba primiti woodpick, ovo ću bacim, šta će mi woodpick? Ko još bije s drvo kad ima metal? Kad ima ovaj djavo. E, dobro. Sad ovo mora da vrdemo unutra. I onda, deco, draga, idemo dalje. E, šta mi treba? Znači, ovo ću napravimo malo strela i idemo malo da pobijemo nešto. Pošto su strele mnogo dobre, ljudi. Strele su mnogo dobre za ovaj... Strele su vam mnogo dobre za ubijanje, znači mogu da vam kažem
bukvalno, vidio sam da se Fiomije ubijaju sa jedan headshot strelu u glavu i sad je moj cilj da idemo da pobijemo nekoliko Fiomija, da se još malo izlevelamo i da vidimo sa ovom našom pterom, znači da nađemo, da vidimo da li ima neki veći level ptera, i da sa ovom našom pterom malo preletimo da vidimo u kakvom smo okruženju, da imamo šta imamo oko nas, pošto ja pojma nemam. Da imamo sad, koliko sam dobio, 36 funta, pa više nego dovoljno. Daj malo drveta mi, daj mi drvo! 12 drveta, ovde su možda nešto i uradili. Ili ima ne, ovo je zato što sam ja povećao sebi mili demeč. Ovo je malo sam se izlevelirao, verovatno je to pitanje, da vidimo. What? Stamina, food, water, damage, 120, pa ne verujem da je do toga, ali ko zna bože. Može se i desiti da je to u pitanju. Ajde, skopamo još malo flinta ovde. Znam, nećete. Macola, bušiš mnogo rupe. U redu je, deco, znam. Znam, znam da bušim rupe, ali treba mi. Treba mi flint, jednostavno. Mora pravimo strele. Da idemo da ubijamo. Vidio sam i ovog jednog raptora tamo. Malo me iznervirao. Pre neki dan mi se tu švrljao. I onaj Batman je... Ne, voda. I onaj Batman je bio tu, ali nema veze. Bitno je da mi ovde možemo da napravimo jezerce za nas. Ako me razumete, deco. Napravimo jezerce da se kupamo, ali to tek kad se ovo bude iskopalo. Ko je, ko mi ovde sad ri, koji mi riče oko moju štalu, neku štala kuća, dođe ovo. Da mi iskopamo lepo. Znači imamo flinta, pravimo strele i idemo malo u lov, a imamo, hvala Bogu, i pteru, tako da možemo, možemo sa bezbednog mesta da pucamo po životinjama. I da, šta se desilo? Znači, Pači nam je poginuo, ne znam šta ćemo više da radimo s tim, već drugi Pači koji je poginuo, ali morat ću da temam još jednog van kamere ili danas ako budemo naišli na nekog, pa ćemo mu dati ime. Prelep dan danas, Macolče! Prelep dan danas! O, da! Na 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 na! E, pozdrav, drugari! Ha! Da. Uglavnom, šta se još desilo? Pazi vamo. Imamo ovaj đavo ovde, feed pot, gde pravimo taj kibble. Međutim, koliko sam čuo, to je trenutno, to je trenutno nešto izbagovano, tako da to neće raditi. Može samo jedna kibla valjda da se radi. Imamo ovde feeding đavo za naše dinosauruse, naravno, meso se pokvarilo. Kako? What the fuck? Nemam pojma, nije ni bitno, meso ćemo da izvadimo odavde. Treba će nam posle da kraftujemo ovaj valjda na pitki ili šta god ide. Znači, ljudi, ova igrica jeste zarazna, definitivno. Znači, definitivno je zarazna. Evo, prebacili smo joj ovde. Meat jerky se radi. E, sad ćemo mi da kraftamo malo arrows. Arrows. Craft all 47. Sam da, zbog drveta. Da, nemam drva. Klasika, Macolče, nema drva. Pa sad će da imam drva, Macolče. Nije problem. Možda mi pištiš do sutra ujutru. Sad će Macolče da napravi arrows. Arrows. Da, neću imati flinta sad, ali dobro, ne veze, kraftit ćemo i to. Kako se glup? Ja, bre! Da li vi vidite šta sam ja upravo uradio? Koji sam ja meni kralj? Ne, ne, ne. Koji sam ja meni debilčina? Ljudi, jel vi vidite, djece, šta sam... Gle! Bug. Gore bakli pod zemljom. Nazad na kopanje, Macolče! Nemamo strele! Eto, vidite šta se desi. Ma ja moram ja da čitam šta vi pišete i da se zezam s vama dok igram. Ne, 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 ako tako mi treba. Ali nema veze, sad ćemo mi napravimo dalje. Inače, developeri još nisu uspjeli da povećaju rejtove na serveru, tako da i dalje smo na defaultu. Ja se nadam da će to da reši, ako već nisu, mada ja nešto i ne primećujem, čukam ovde kod... Da ne kažem, ne mogu da pričam. Nema veze! Čukaj, Macolče, čukaj, čuknem ti ga baš. Ne vredi, ne vredi. Hoću da idem da ubijam malo, da se levelam, ali nema ništa od toga izgleda. Nema ništa toga i pteru sam mogao nađem neki veći level nego
Koliko sam vidio ovde nema ona bola da se veže ptera, tako da je malo teže verovatno da se uhvati, ali dobro, Bože zdravlje, sad imamo mi našu pteru, pa možemo da gađamo neki veliki level pteru i onda možemo da cepamo, ali nisam čak ni ćoroskop našao, deco, ako mi verujete. Znači, čak ni ćoroskop nisam našao, moram i njega da nađem. Sad mi je krivo za ovo, znači kako sam, ne, tačno sam sanje, moram pijem više kafe, deco draga, ali pijete vi kafe, napišite mi dole u komentarima. Jel si ikada mene voljela kao te? Ćao, drugari! Da, opisno si zajemo. U redu je, macalče, u redu je. Sad će podova pravimo strele. Craft arrows. Craftamo strele, konačno! Miša mu poljubim. Daj vamo sve te strele. To je to, daj. E, to je to. E, okej. Ovo sad... Šta, nemam više drveta. Če da mi kažeš da sam prestao pravim strele zato što nemam drveta više. To. Šta, kao nemam drvo pa ne mogu da radim strele, šta? Arrow. Craft. E tu bre, ovde pogrešno. Arrow. A, da, nemamo drveta, pa sad ćemo mi da uzemo drveta, šta, treba nama još drveta za ove... Evo, drvo, bože, drveta. Svašta. Sad ćemo mi tu. Arrow. Znači, hoću da se opravim sa strelama. Hoću da imamo 100 više strela, da možemo da pucamo, možemo da se branimo. Oni raptori će sad svi da ga nadrljaju, deco draga. Sad će vidite, vaš macolče kad ode, e bre. Ma to bre nema bre. To sabijamo sve, to kakvi govance. Ne! A ne možeš budeš brže od mene bre, koliko si brz bre. Iskoristit ćemo ovu priliku, da koji trajkovi se ne vrnu. I cepamo ove dve fione. Jedan. Jel idu? Kidiši! Ne! Beži, macola, ne! Ne! Ma znate šta? Znaš kada će se... E, mogu ja ovdje dovati? Mogu. Mogu. Gde je Dodo? Gde je Dodo? Ovdje sam vidio Dodo. Sad ćemo mi da uradimo nešto. Šta si ti Dodo? Molim? Molim? Ne možeš dovati Dodo da me za... Ti mene zezaš da ne možeš Dodo da uhvatiš, jer me zezaš. Ja možda kasnim previše sa komandom, možda treba... Ne mogu. Nemoguće da ne mogu. Dobre, dobro, ne vezu, u redu je. Pristupit ćemo sistemu broj 2. Sistem broj 2 kaže ovako, kako se ovo tema? Tu temi, tu food in the last slot, dobro, šta imamo temi fooda, nemam ništa, imam nešto kod sebe, nemam. Dobro, zna se šta do... E, da imamo samo koliko traje meso, čekaj, meso kod mene traje 3 minuta, koliko traje u životinji? 16 minuta, odlično, stavit ćemo ovu životinju, a... Ostatak mesa ću ja da uzem da se pokvari. U stvari ne treba mi toliko mesa, ja stavim nek se kvari, ali može se razbija meso ovdje, ne može? Može? Super, da mi to razbijemo, ne može da se razbija kao tamo. Mislim da može, gdje ne bi to, gdje je Dodo, čekaj da uzmem malo level 14. Dajte mi malo ovoga! Znači sad ćemo mi da uzmemo Dodoa, da ga ubacimo u onaj đavo. A tamo onaj dodošinjac, znači ovdje sad u igrici ljudi imate dodošinjac, da znate. Pravi dodošinjac, majke mi moje, vidi ga i peči je tu. Peči, i tebe ću da te imam isto, da znaš. Pošto sam onog izgubio, a možda ti te imam off kamere, ko zna. Šta ovdje je, Majorberry, ima narkoberry, ne? Majorberry. Azulberry. Sad šta se te imaš ti, jeli, ali? Molim. Sad čim se te imaš? Može, Azulberry, šta smo dobili? Mail Dodo, tako je, odlično, imamo mail Dodo, a ja se nadam da ovo neće da izgine. Ljudi, poginuli me sve životinje, ne znam šta se događa. Ti ćeš biti trajku isto temu, a ne brini se ništa, će dođe macola do 30. levela. Alo bre, pa neću da te, dok se ovo tema, ja ću čukam ovdje malo ovaj djavo. Čekaj, možeš? Cepaj, jedi blago macolče tu.
Da vam dok je cepam flinta, laganica, laganica, pa to. Dok je cepam flinta, temu ću ovog doda. Hoću da ga ubacim tamo muško, žensko, kako beše to idu. Da nose jajca, da možeš pravimo kibla. Ja sam nadam da su popravili kibla, možda nisu idemo. Gde si? Do, dođi, dođi, dođi. Ajde, blago, macolčetu. Još jednom... O, moš tamo! Ne vredi, ne mogu, čukam od ovog trajka, ima da me rokne. Posle ću da ga nadrljam ko ništa. Da. Ovo ću da bacimo, ne treba nam. Okej, imamo svega, ajde, Dodo. Tako je, tako je. Znači, ljudi, dole u komentarima, hoću ime za ovog Dodo, a? Nima, mogu da jašem i da nosim ovog. I, ajmo, Dodić moj mali, da vidimo. Gde će da te metnemo, da izvineš? E, sad ću da imamo ovako, čekaj ovako. Stani tu, povuci ruču da me si mrdnula. Access inventory. Fuel. To catch, use catch in the menu to get the dodo in the nest, dobro. Put berry to feed your captain, okej. Šta mu sad ovde dođe fuel? Čežek, možda mora prvo dodo da bude unutra. Pusti dodo, ne, pusti dodo. Ne, ulazim u menu. Mora se promenim, mora. Stavim tu dodo, nemoj da se mrdu. Access. Da. A ti si muško, jel tako? Ti si muški, Dodo! E, moj muškarčino. Miša, ti poljubim. Tu da si došao. Znači, ljudi, u komentarima hoću ime za ovog muškog Dodomira. Da ga ja ne bih krstio, ali ako ga budem krstio, teško je njemu. Šta će podignemo? Fortitude, moramo malo i fortitude da dignemo. Okej, šta imamo ovde? Meso. Ne, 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 meso da se peče. Dođi bre vamo, bre. Ima ovde 100 kvarnog mesa. Ubacio mi sad ovde. Jel imam drvo kod sebe? Jel imam drvo kod sebe? Ne. Ubacio mi jedno drvo ovde. Možda ovo bug sa jednim drvom, to možda ću upravo me ubacim 19 komada. Znači ljudi, ovo je bilo full jebate. Znači koliko sam, znači ono zlo. Zlo koliko sam dobio. Food, light, fire, meat, 100, 146 mesa, odlično. Ovde se pravi meso, čekaj, ubacimo flint i ovo ovde da ga ne nosim sa sobom, pošto već imamo dosta. Leather, flint, šta je ovo? Fur! Zašto li se to koristi? Uroknemo fiber ovde unutra, dobro. Znači, treba nam ženski dodo, okej, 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 u redu, idemo po ženskog dodo, ajde. Znači, ženski dodo mi treba, tako je, gde će muški dodo, leže jaja. Ja sam mislio da mogu njega da ubacim, da mi pravi društvo, ali očigledno ne mogu. Dodići! Juhu! Gde li se spavnuju Dodomir i ovdje? Alo, Dodomirovi! Alo! Ne, ništa. Pači, koji level pači? Pači koji si level? 14, pi. Tera level 12. Evo ga Dodo, šta je ovo Dodo? Female Dodo. 84. level, majko moja. Ajde, jedi. Jedi blago macolčetu, dok ja još ove druge ne poberem. Može, može, može. Šta je ovo? Male Dodo. Level 18, pih. Ide, treba mi nešto. Šta je ovo? Okej. Morate, molim! Ovo će biti fit to tame, ajde, ajde, ajde. Češ ti dole, ajde upadni. E, blago! Znači, da. Izlažiš kad si toliko. Znači, ljudi, ovde beremo touch usput dok ovog čekamo da se malo i mi levelamo. Da se malo levelamo. Moram dođe do levela 30. Moram trajka da tameam pod hitno. Sad sam dobio pteru. Ovo nije neki level ova ptera, ali nema veze. Kad budem našao neki veliki level pteru, onda ćemo da je tameamo. Za sad i ova vrši po... Beži, terobrdu, beži, terobrdu. Okej, ajmo. Engage, engage in bottle. Engage, engage, ne da mi diraš teru, ne da mi diraš teru, beži tamo. Dođi vamo, dođi vamo. Ja, terobrd level 44. Da ti možeš da biješ moju teru, a? Da li može moja tera tebe da cepa možda? Da možda, možda ti cepamo, brej! Ne možemo, ne možemo, ne možemo, ti što se govara, bepter. I
idi bre, tero brdo bre, beži, ajde bre, beži bre tamo, beži bre tamo bre. Opet, evo. Uuu, ajde, dođi, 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 dođi. Prati me, prati me, dođi, dođi, dođi. Dođi kod mene! Aha, da imamo da će padneš tivica, da si glupa i ti kove. E, jesu, standard. E, standard. Sva sreća imamo litice, pa će padne, dođi vam dušo malo. Kako tebi treba, uuuu. Češ ti da se te imaš, brate, mili? Pa pravi dodošinjac, nema bre, nema, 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 nema. Nema, samo mi je krivo što ne mogu da se nose dodojići, ali nema vez, daj za to vreme da kovem ove fiomije malo, dok se ovo ne ispravi. Znači, bam. Headshot. Molim, 110 fiomije. Ja, izgleda se fiomije ubijaju sa headshotom u glavu, bez obzira koji su level, koliko sam ja provalio. Nemo šta će da dobijemo, uuu, imamo ovde svega. Treba da naučim onaj large storage kontejner, ono mi treba. Mada, možda, pošto sam vidio da stvari stoje gore u vazduhu i ako ih srušite, recimo srušite sve temelje i sve ostalo stvari stoje gore, možda možemo da probamo da izbagujemo one wood chestove, da probamo da ih naređamo jedne na druge. Da vidimo da li će to da peče level 80. Jomio, jomio. Pa i ne moram da se baš brinem o headshotu, ako ćemo iskreno, pošto dve streli ovako ubijaju, te još dve, a dva ugriza i to je to. A vidi koji pačište je lepo. 80, ali nije mi to neki level. Mislim, dobar je level, ali... Morat ću da temam neki veći level da ga nađem. Mislim već da je terrible. Koji level pači? Pači, pih, 14 level. Ajde bre, Dodo! Evo ga, temali smo ga, tako je, evo ga ljudi, znači imamo i ženku, Dodo, a idemo da je ubacimo, evo, idemo da je ubacimo u onaj naš dodošinjac, a vi ćete dole u komentarima da mi date ime i za ženku i za mužaka, pa ćemo da vidimo kako ćemo da ga nazovemo, moj zec me mali prati tamo, ovo ćemo da pustimo dole ovog Dodova i sad vidimo Access Inventory. Capture female, a zašto? A možda treba da ubacim Dodo unutra, čekaj, čekaj. A možda moram ovako, ne, kako se to radi? Čekaj. Ali ovo ne radi trenutno, šta je ovo? Ne radi, a? Put berry in to feed your captured... Dodo, dobro, ajde. Neće. Neće. Molim. Neće. Neće. Use catch in the menu to get Dodo in the nest, dobro. Znači, dođe ovo. Dodo je ovde, je li female ovo? Ne, ovo je moj Dodo 22, gde mi je Dodo? Ovo je... Kako je mail? Pa ne, ja sam pogrešnog Dodo. Pa majko mila, pa da li... Vraći se nazad, macolče. Jooo, gde je Dodo? A pogrešnog Dodo sam ponio. Temo sam pogrešnog Dodo. E bre macola, nema macola, stvarno si... Imao sam female Dodo, ovdje isto ga nema. Pa ne mogu da... A uva sam se zezal. Pa imao s temi Dodo. Pa gde si Dodo, odde ti ga majke? Imao sam 84. level female Dodo. I sad ga nemam, i sad moram da pravim. Ej bre mamo ti, poljubim ti Miša baš, šta je ovo, koji si level? 12.
Evo ga dodo. Koji si level, koji si level, koji si level? Mail dodo. Pa gde je ženka? Aha, evo ga jedan level. Šta si ti? A, evo ga, female dodo. Level 10, odlično. Gde mi hrani? Azulberry, gde mi azulberry? Evo, 7 komada. Kako sam 84, a koji je ovde? Nije ovo, ovo je moj, ček da idem. Jeste. Pao mi taming effectiveness, ali tu je. Imamo još jednog ovde. I tebe ću tamen. Ti si female dodo. Koji god da se tamen, znači dva muškarca imam. Jao majko, jao majko. Ajde dodo, tamaj se. Jo. Možda bi ja mogao tebi ovde da iskopam. Upu. Neće ti meni nigde. Eh, odlično. Sad ćete tema macolče tebe. Jesi gladno? Molim! Vidi ga, ne može da se tema kad je... Majke, jel stvarno? Jel stvarno? Ne možeš da ga temaš... Ako ne šeta ili ne možeš da ga temaš ako je zatvoren. Vjerojatno ne možeš da ga temaš. Viš ti mora... A, može. Ajde. Odlično. Gde mi onaj drugi? Onaj drugi nek se šeće tamo. Nema veze, alo. Ček, gdje mu se, ali to je ovaj. Ovo je već na pola. A ovaj nije, da ide. Evo ga. Dobar, vidit ćeš ti, dobar, dva dodat ću da imam ženska. Odlično. Odlično, ajde, nisi još gladan, ajde, ajde, gladan, ajde prikeki. Ajde prikeki. Ajde prikeki, please. Debeš. Evo ti još malo dođe vamo. Nati jedina, jao se da Bog da. Gde ovaj, gde ovaj, gde sam da beš zakrpio? Evo. Može, ajde, ajde, ogladni. Ogladni, por... O, majku ti poljubim. A nema više azulberija, bravo. Bravo, sad ću izgubim efektivnost kako sam budal. Sam dobio azulberija? Nisam. Nemam azulberija, moguće. Ne mogu da ga temam s nečim drugim, trebalo bi da može sa međuberijom, a? Da li može, ček gdje imam? Može, može, može. Međuberijom izgleda daje još više. Ovaj... On može izgledati sa svakom bobicom, ja sam mislio da je Azul, ovo je Ađube, Azulberry, kako god je zovemo, da samo s tijom tema izgleda da bilo koja bobica može u smislu da nema omiljenu. Ima omiljenu kao i sve ovaj živuki, gledaj se nema jajce. O, da. Kako duzim jajce? Dodo, evo. Okej. Uzu sam Dodo, gde mi je pteranodon moj. Idemo da ga odnesem u bazu, a za to vreme možda će i ovaj drugi da se tema, sad ćete vidjeti. To je ovdje. Da sam te odmah rokao, dobro, bolje je ovako malo, znaš, zezamo se, zevamo. Ja sam mislio da je drugačija igrica i da mi automatski kaže koju bobicu treba da stavimo, u stvari stavlja bobicu koja je pozadi, nema veze. Dva dodaj, odlično. Ti dodaj će da ostaneš ovdje, a ja idem zajedno sa ovim pravac u bazu. Idemo pravac u našu bazu da vidimo da li radi ovo za dodaje. Za izleganje jaja, pošto će vam definitivno jajca trebati, da pravimo kigle pod, kigle, kible, pod uslovom da su to, ovaj, da su to odbagovali. Beži. Biti u prvom licu ne vredi. Ok, idemo ovde, access. Capture female dodo, u redu. Uđemo unutra, da li sad mogu da mu prebacim bobice, mogu. Da, Bob, vidiš ovde. Fuel ovde, kao, koji djavo ovde fuel? Kad ovde bobici, daj sad da mi neko objasni. Znači da mi neko samo objasni koja je fora. Možda ovde drvo ide, ej.
Možda se ubacuje drvo da ih čekaju, možda se ubacuje drvo da ih greje. Ha? Sada ću vam. Možda se drvo ubacuje da se jede. Ne. Produce eggs. E. 47 remaining time. Ne znam šta je ovo remaining time. Dobro, they cannot get hungry or get they cannot get hungry or get hurt. They still need touch and other foods to produce like. Okay, touch. Šta touch? Da kaže the dodo is in its nest now. They cannot get hungry or get hurt. They still need touch and other foods to produce eggs. Dobro, ali gde je sad meni ovdje da ubacim, ovo me je touch, ok, gde da ubacim touch. Gde da te ubacim, ne može. Ne može. Ne može touch. Ne može fever, može li ovdje, ne može. A on troši bobice, čoveče, on troši bobice da bi pravio jaje, kapiram, kapiram. Znači moram bobice da roknem, ok. Gde mi je sad torč? Gde mi je sad torč ovaj? Što sam ih 100 komada napravio? Znači ljudi, u današnjoj epizodi temali smo dva dodova, dve female dodova i dva muškarca. Vi ste dole u komentarima, znači da mi napišete jedno ime za muškog i jedno ime za ženskog dodova. Ja ovde moram očigledno da napunim ovo sve sa đavolima da bi moglo da radi i da produce eggs. U svakom slučaju, ljudi, like, share, subscribe i ljubi vas macola. Ćao, čao!